Evo mene iz budućnosti. Vratili smo se sa putovanja i ono što mogu da vam kažem jeste da se put ka Novom Pazaru i oko Novog Pazara pretvorio u manastirsku turu. Iskreno ja volim i volim i da čujem i da vidim, dopada mi se i arhitektura manastira i sve ostalo, tako da ako želite da čujete i vidite nešto o tome, ostanite uz ovaj vlog. Dobro jutro, dragi ljudi. Treći put snimam ovu najavu zato što ne umem da je snimim. Dobrodošli u moj novi vlog. Prvi put sam počela sa tim da sam naručila mikrofon sa Temu, ali ne umem da ga koristim. Ovaj deo sam stavila u telefon, međutim nešto mi se zvuk ne čuje na telefonu. Mislila sam da će biti dobro, ali to očigledno ne radi, ili ako znate možda kako se koristi, vi mi pišite. Danas 14. februar, mini praznik, odnosno par dana praznika i mi smo rešili da iskoristimo tako što ćemo da odemo da posjetimo Novi Pazar. Zašto? Pitate se verovatno, zato što tamo nikad nismo bili. Ko slavi Svetog Trifuna, srećna slava, ko slavi Dan zaljubljenih, srećan Dan zaljubljenih. A mi idemo da posjetimo šta su to Nemanjići gradili. Zato što dobili smo preporuke da su ljudi jako ljubazni, da je grad lep, da ima šta da se vidi, da je dobra klopa, može da se obavi dobar shopping. Tako da idemo da vidimo da li je sve to tačno. Ja ne sumnjam da jeste, pa da vidimo. Nadam se da će nas vreme poslužiti. Najavljuju neku kišu i sneg, ali nadam se da ćemo proći bez toga. U pitanju su apartmani Sedef. Inače, momak je jako fin, sve nam je rekao, objasnio šta će ovo za kašika za cipele. Sad vidim da je na vratima. Evo da vidite ovako, ovde je hodnik, jako lepo, odmah ovde kupatilo. Inače ima sve, nisam kupku morala ni da nosim. Ovo sam opet ja, ogledala u hodniku. Spavaća soba, evo ovako jedan kadar, ovaj dušek mi delo jako udobno. I TV, kuhinja, skroz fino opremljena, ima i nekih čokoladica, čajeva, kafe, stvarno svega. Aparata, ako hoćemo sami da pripremamo kafu, da nam je neke preporuke gde da jedemo, šta da obiđemo, gde su dobre mantije, gde je dobar roštilj. Evo ga i moj muž ovde. Evo ovde ćemo da doručkujemo sutra ujutru. Evo da vidite pogled iz našeg smeštaja. Jako je lepo. Baš mi se dopada. Ima i terasica. Idemo, da, kod njega. Evo da vidite pogled sa terase. Evo može da se sedne ovde. Inače se gradi ovde dosta, ali evo, to bi kratko bio naš smeštaj, hladno. Evo ovako, krenuli da jedemo. Prva stvar vezana za ćevape. Svi će vam reći da jedete ćevape kod Jonuza, zato što turisti jedu tamo. Tako su nama rekli. Međutim, naš domaćin je imao neku drugu informaciju, da ne kažem insajdersku informaciju. Rekao nam je da probamo roštilj kod Saka. Kaže da su ćevapi mnogo bolje zato što se i on znako malo pokvario jer ima mnogo posla, svi idu kod njega to, a da su ovi jako dobri i da možemo tamo. Tamo nam preporučuje da probamo i to ovčje kiselo mleko. Pa sad ćemo da vidimo. Prema slikama ja bih rekla da su ti ćevapi veliki i idemo na degustaciju sad. Da isprobamo. Ukusno. Jel ukusno? Ukusno. Odlično. Da vam snimim Miloša za baklave, ovu neku sa narom crvenu, sa čokoladom i sa pistačijom. Sad će Miloš da jede. Sad će da degustira to. Dobro jutro ljudi, nedelja je, ja sam ustala, Miloš još uvek spava, skuvala sam čaj i čekam njega da ustane. Mogu samo da vam kažem da
smo se razvalili od spavanja. U stvari, ja sam se razvalila od spavanja. Ovako izgleda moje odmorno lice, skoro pa bez podočnjaka. Bez da me probudi alarm u 6:30 ujutru. Sad je negde oko 7:30. Danas nam je plan da obiđemo Petrovu crkvu. Bacili smo je za danas, juče nismo išli. Pa ćemo onda posle toga do Đurđevih stupova, pa do Rasa. Evo nas na brdu, krenuli smo ka Petrovoj crkvi. Na samo nekoliko kilometara od Novog Pazara nalazi se Petrova crkva, jedna od najstarijih crkava na Balkanu, čije korijeni sežu još u 9. vek. Sagrađena na temeljima starih rimskih i ranohrišćanskih svetilišta, a njen kružni oblik čini jedinstvenom u srpskoj arhitekturi. U njoj postoji krstionica gde piše da su tamo kršteni sinovi Stefana Nemanje, a kažu da je i on sam kršten tamo. Takođe se veruje da je ovo mesto bilo sveto još u vreme praistorije. Sljedeća stanica su Đurđevi stupovi. Znate kakav pogled odavde, prelep, predivan. Ovde treba napraviti neku kućicu da se živi. Kod mene ima dosta posetilaca ovde. Baš je lepo. Vidi si Golija odavde, inače na Goliji ima snega. Sad ću vam snimim. Nedaleko odatle, na uzvišenju koje dominira čitavim krajem, uzdižu se Đurđevi stupovi. Ovaj manastir iz 12. veka podigao je Stefan Nemanja kao jednu od svojih prvih zadužbi. Prepoznatljiv je po 2 visoka tornja, stupa, po kojima je dobio ime. Nekada je simbolično čuvao ulaz u Rašku oblast. Njena unutrašnjost skriva freske i ikone iz različitih epoha, a u porti se nalazi i srednjovekovni vodeni bunar, korišćen je za verske obrede i svakodnevne potrebe monaha. Evo nas u kolima. Završili, obišli smo Đurđeve stupove. Obišli smo Đurđeve stupove, jako je lepo, ima uspon do gore, tako da ako imate nekih problema možda vam ne bih preporučila, ali ako možete da se penjate, baš preporuka za ovaj manastir. Lepo je unutra, lepo je iz polja, nas je poslužilo vreme, sjelo je sunce dok smo bili gore, sad se nešto naoblačilo, nadam se neće biti kiša, ali pogled je jako lep, super smo slike napravili, obišli, videli, zapalili sveće. I sad nastavljamo dalje. Sad idemo do Sopoćana. Vidjet ćemo vezano za Stari Ras. Možda to obiđemo, a možda i ne. Evo nas u Sopoćanima. Ovaj je najposjećeniji do sad. Mada u Đurđevim stupovima isto bilo ljudi, ne mogu da kažem, ali za sad u Sopoćanima ima najviše kola, čini mi se. Lepo vreme, lepo. Zadovoljna. Put nas je dalje odveo do Sopoćana, manastir iz 13. veka i pravog blaga srednjevekovne umetnosti. Inače je zadužbina kralja Uroša I i danas je pod zaštitom UNESCO-a. Šta radiš, Gordana? Evo, čekam da uđemo u Sopoćan. Ozbiljno? Da. Da ti otvore manastirska vrata? Da mi otvore manastirska vrata. Ozbiljno. Njegove freske važe za jedno od najlepših u Evropi, a posebno se izdvaja Uspenje Bogorodice. Boje su izuzetno očuvane zahvaljujući prirodnim pigmentima i posebnoj tehnici slikanja. Ono što je zanimljivo je da su monasi u Sopoćanima razvili sopstvenu školu slikarstva i ikonopisanja.
Namestili smo kameru. Evo nas u Doha, ovo je kao restoran kafić. Više kao neki kafić, nego baš klasičan restoran. Uputili smo se ka restoranu Stari Ras i stvarno smo htjeli da probamo tu teletinu koja nam je preporučena, međutim mesto, ja iskreno na takvim mestima ne mogu da sedim. Hvala. Tako da smo mi u stvari... Tako da smo mi u stvari pronašli sami ovu Dohu, ona je baš u centru, samo na ovom pešačkoj zoni na šetalištu. Nema šanse da je promašite, došli smo nekim okolnim uličicama, ali pešačka zona je u pitanju. I naručili smo, Miloš je uzeo neku Doha šniclu, ne znam šta ima tačno, ima neki sos, nešto, teletina neka. A ja sam uzela piletinu sa grilonim povrćem. Htjela sam nešto drugo, međutim to su neki sosjevi sa mlekom prave u tome, pa onda, ali nema veze, mislim to mi je skoro za tjedno, to sam navikla. Evo nas danas kod manastira Studenica, odustali smo od Raške, tamo ipak nema ništa zanimljivo da se vidi, a prošli smo kad smo dolazili kroz Rašku u subotu, tako da nema potrebe tamo da se vraćamo. I evo nas sad ovde kod Stefana Nemanje. U srcu Srbije nalazi se Studenica, najznačajniji i nama najlepši srpski manastir od svih koje smo videli do sad, podignut krajem 12. veka od strane Stefana Nemanje. Kompleks čine 3 crkve, Bogorodičina crkva, Kraljeva crkva i crkva Svetog Nikole, od kojih svaka ima posebnu simboliku i arhitektonsku vrednost. Njeni beli mermerni zidovi i spoj romaničkog i vizantijskog stila čine je jedinstveno. Ovdje se čuvaju mošti Stefana Nemanje i njegove žene Ane, a manastir je vekovima bio duhovni centar srpskog naroda. Malo je poznato da su u Studenici razvijani prvi oblici srpske medicine i pismenosti, a manastir je služio kao škola za monahe i učenike. Freske prikazuju hronološki tok života Hristovog sa neverovatnom pažnjom prema detaljima. U povratku kući posjetili smo Žiču, gdje je bila i najveća gužva, valjda zato što je bilo lepo vrijeme, prepoznatljiv po crvenoj fasadi. Žiča je izgrađena u 13. veku, a bila je sedište prve srpske arhijeskopije. Upravo na ovom mestu krunisani su srpski kraljevi iz dinastije Nemanjić. Ono što je zanimljivo je da se veruje da ima 7 vrata, a svako je simbolično otvoreno prilikom krunisanja novog vladara. Mi smo se lepo proveli, utisci su nam fini. Vidimo se u sljedećem vlogu.